Zadrugari, ovim vas zvanično obaveštavamo da je Miljan samo inicijativno napustio zadrugu i da je diskvalifikovan. Miljan je po ugovoru dužan da plati odštetu od 50.000 evra televiziji Pink zbog prestupa koji je napravio. Osim ovoga, želimo da poželimo dobrodošlicu Jeleni, naravno dobrodošla Jelena, sa moje strane, i da vas obavisimo da je ona od ovog trenutka regularno takmičena. Jelena će sad izneti svoje utiske o svakom zadrugaru. Jelena, počni odmah, budi otvorena. Ovim vas zvanično obaveštavamo da je Miljan samo inicijativno napustio zadrugu i da je diskvalifikovan. Miljan je po ugovoru dužan da plati odštetu od 50.000 evra televiziji Pink zbog prestupa koji je napravio. Osim ovoga, želimo da poželimo dobrodošlicu Jeleni, naravno dobrodošla Jelena, sa moje strane, i da vas obavisimo da je ona od ovog trenutka regularno takmičena. Jelena će sad izneti svoje utiske o svakom zadrugaru. Jelena, počni odmah, budi otvorena i iskrena, napustio zadrugu i da je diskvalifikovan. Miljan je po ugovoru dužan da plati odštetu od 50.000 evra televiziji Pink zbog prestupa koji je napravio.